Novim zakonom o izvršenju i obezbeđenju javnim izvršiteljima je proširena nadležnost, a dužnicima omogućeno pravo na žalbe i prigovore tokom celog procesa ukoliko za tim ima potrebe. Sud će u buduće samo donositi rešenje o izvršenju, a izvršitelji će sprovoditi. Izvršitelji su od januara ove godine nadležni i za naplatu sudskih taksi, tako da jedan broj predmeta se već nalazi u kancelarijama i sudovi su se sada već prilično uhodali i sve veći broj predmeta će u narednom periodu stizati za neplaćene sudske takse. U javno-komunalnom preduzeću Čistoća u Staroj Pazovi znatno je povećana naplata dugovanja od kada je ona u rukama javnih izvršitelja, što je dobro za samo preduzeće, ali ne i za dužnike, jer iako je izvršiteljska tarifa znatno smanjena, ona i dalje predstavlja dodatni trošak. Putem izvršitelja ove godine mi smo naplatili nekih stotinak slučajeva i to su, kažem, opet jako nepopularne mere za same građane, jer sam postupak nekad više košta nego sam dug. Mi građane molimo da dođu kod nas da naprave reprogram i mi nudimo reprogram na čak do 18 mesečnih rata. Za potraživanje do 12.000 dinara odluka izvršitelja se naplaćuje 1.800 dinara, a od 12 do 30.000 dinara ona iznosi 2.640 dinara. Novi zakon je donet kako bi izvršenje bilo efikasnije i teklo brže, a da stranke budu zadovoljne, kako poverioci, tako i dužnici. Zaštita njihovih prava i interesa je obezbeđena ovim zakonom, a praksa će pokazati da li je to tako.